Evo, Danđe i Dragan i ekipa, gle, delju domaću. Naporno. Ali za ovo ću se ti... Uf, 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 lele, lele i moja. Čekaj, čekaj, čekaj. Čekaj, ne. Budem u sto. Ima već, ja već, ti mi vi To, bravo, majte. Ajde, gađi, sad pati se. Sad ga gađi. Begaj, sine, begaj. Daj tu loptu da ti sečem.